Ljudi, izvinite, radit ću u dva dela, slučajno sam kliknuo. Kao što sam rekao, Aca i Marko su pokucali zajedno. Zajedno, sad ću ja. Ali je trebao Marko sam. A nema veze. Pa de, Kiki, brate mili, ovde ima kućića i kućića da treba da mi izujedaju. Tu je kuće, budala. Če da vidim da li je to ta kuća? Ima bre ono kuće. Jeste. Evo gore, tamo je otvore. Čekaj, idemo na školsko. E, sami ljudi vidite, a ne baš toliko. Evo ti imaš ovu. Pusti. To je ono što ide u krugla tu. Isto kuće, ono ima ko Pavle, to je veliko. A ko je ono kuće? Gde? Gdje idemo gledi, gledi. Jo, žena pa dobro. Ovo nije žena. Jeste, devojka. Puški je. Isti normalan, kad je prezenci. Aj gore, gore idemo. Ne bre, idemo bre na školsko bre. Bo idemo bre, sad ja moram da pokucam. Daj nekom da se E, to je ta. Čekajte, stani da. Ne znam da li vidite. Ja vidim vrata. Ima mi pre neko nabije prvi. Aj, krademo ovaj. Sina. Ljudi, jedna je kuća. Sad ću ja da pokucam. A ne možda se bije. A ne možda se bije. Ljudi, ja bote vidim kuće. Ljudi, uplašilo me kuće. Vladina, da nam ljudi daći. Idemo. Šta je ovo? Gdje mi ti dođe u koju? Čuti. Imaš ovo. Čuti. Imaš, važi se. Čuti. Ti pa možda to ćeš da biraš. Roletko isto se važi. Ljudi. Sada pokucam. Pa gdje ćeš bre? Ima suker. Čuva se. Psa. Nije. Ljudi ima, ovdje je pas. Šar planina. Šar planina. Evo tvamo, trčeš, otvoriš. Jeste si, bre, ti normalno biti, bre, otvoren na vrata, momče. Ja, ljudi, evo je kuća, evo je kuća. Ima tu tvoje sve, Ljudi, pokucao sam. Idemo malo da se prošetamo. Idemo sad na školsko. Ne, idemo na školsko. Aj, zdravo. Pa šta kad svi imaju kuće, brate mili. Po njoj da pozvoniš džabe ti ona neće ti ništa čuo. Ne, pustim u vrat. No, no, razbijem staklo i... No, no, ja nisu je razbili staklo. Ko je? Po ima otkac. A ovo? Šta je ovo? Vidi pesik je u kući. Pesik je sve škvaki. Gdje je? I stani ovdje. Ljudi, evo ga starački dom tamo dole. Sad idemo na školsko, idemo, gde bre? Idemo na školsko, da vidimo koga ima sve. I tamo, i tako ćeš da smo... Pa da, šta fan. Zovemo ih, zajebavamo ih, hoćeš? Kao si naravno neki bredan. Pa zovem one koji
koje svemo da zajebavamo, isti normalno neki od 2 metra na spola niče spos. Gdje je jedno? Sabre da ti dam. Taman dve. A tu? Ne! Tu. Pa... Je mogu ja? Ljudi, ako vam smeta da pušim cigare, pišite u komentare da li vam smeta. Ili ne. Ja sam postavio pitanje. Da mi pitaju. I Filip je rekao da se popne na zgradu, jer da gađu sa pračka ljude se na zgradu. Pa evo ti ga starački. Ajde dole. Retarde, ajde dole. Ne idemo na školsku. Eno je beba i eno je moja glupa sestra. Ovo te je školska pička. Evo i škola. Eno je tamo, čekaj. E, ovo sve, to vam je škola. Ne idi go. Ovo se pika, eno je plin. Ovdje je plin, ljudi. To što si ja. Tu smo ja i Pavle bacili petardu. Sva sreća, pa nije toliko jako puklo. Čuti sad da idemo koga ima na školskom. Jeremo, pička! Koji su oni ostali? Ajde, ćemo gledati. Ne bre, budalo, ja snimam. Ajde, jebo ti. Nešto ti normalno da me prijave, budalo. Ma zajebala se stala. Što će ova Nevena? Gde je? Evo ga, ovaj je moj brat. Gde je ovaj bre? Šta reći bre to? Ne, to je ovaj, evo ga. Snimaš za... Čekaj, kreni se bre, lepo da te ljudi vidi. Gde je beba? Evo ga, to je on. A če su, to je on? Ajno su ti dole, daj dim, Aco. Daj neko dimu da vas ubiju. Aco, vidiš? Aco, evo ih. Vidiš? Ne kaže kao da će mi dođi in čale. Aco, vidiš? Kada će mi dođe kući, kao imat će problema, ali mi je kocka, ništa nema na telefonu. Vidi, ajno je dole. Vidi, vidi, tacu, kao ovo je mora. Evo ti, nemam uopšte nijednu sliku. Pičke! A nemoj tako, bre. Grovarske! Dobio sam sestrično. Poznam stric. Ajde idemo do moje kuće, stavim telefon da se puni i idemo na bus. Ajde bre, idem da vidim šta rade one. Ajde. Ajde, Aco bre. Evo se. Ovo je ovdje. Beba, ovo je Nevena. Ajde, idemo nas pravi tamo. A šta vam je blam, evo, pozdravite ljudi. Ja do kući. Neću ja dolje. Prnak. Čudo da se ti pozdravljaš sam. Idemo ljudi. Malo da vežbamo. Ne puši, bit ću ti ako pušiš. Gle pa neki spad. Da vidimo. A ne vidite ništa. Alo, rekla sam i ljudi. Ovdje se ljudi... Ljudi, ovdje se ništa ne vidi. Ali ovaj je uradio 3 trbušnjaka. Ovaj... Gdje cigara? Ajde idemo do moje kuće, ostavim telefon. Za YouTube. Vidjela sam tvoje videe, znači grozni su. Vidjela sam dobije lajkove. Pa ja imam 2 lajka. Ko dobije lajkove?
Peder se kurč. Da, tako je, Peder se kurč. Kurč za dve kuće, pa kusali pička neće do nas. Baranak, ajde Kristijano naradi. Baranak. Baranak. Ovo je, sad radi. Oj, kako je smudu. Ajde, daću do moje kuće. Pa je ovo. Koliko je snimaš već? 10 minuta i 17 sekundi. A što je Jerimić nastavio? Pa ste mu rekli? Da. Ljudi, večeras idem kod Ace, kod ovog ovde. Idemo da snimam ukratoj kući. Al... Sad sa Pavlikom idemo kod Ace. Da, a gde je Pavle? Da ga sačekam na sanci. A gde je on? U reci? No, valjda ide kući pa... Ma, otkud ja znam, boli me ovo. Ma, boli me ovo. Snimat ćemo 24 sata, samo što će... Stavit ću pauzu za 3 minuta. Ljudi, evo smo opet. Radit ćemo 24 sata u ukletoj kući, samo što će ja sam morati da obriše i Facebook, Instagram, sve morat će. Pa da bi mogo... O, da, to mi je najlakše. Da bi mogo više da imaš memorije, da bi više snimali. Jer šta, mi kad dođemo u kuću, ono mu traje 5-6 minuta samo. Tako da ljudi... Sa njom se išu odeljenje. Ko je ta? Pa Irina. Irina? Fortnite. Pa... Svako već igraju Fortnite, ja ne znam kako im to ne dosad. Pa imaju nešto drugo ili... Ma imaju GTA 5 i FIFA. FIFA igraju preko dana kad ne idu u školu, a uveć igraju Fortnite. Ja ne znam što su zajedno igraju. Pa da. Imaju dva televizora i onda... Jedan na ovaj i drugi na ovaj. Idemo ukliti kuću. Kod Ace upala Asa. A šta će reći tvoja Keva? Zašto? Pa neću ja biti. A da, pitat ćete gde ćete. Šeta. Da, kažeš kao idemo da bacamo petarde. Ima pa. Pa si ti normalan, tek ne bi mi ta dao. Šalim se bre. Ali samo ćeš... Ne. Pa ovaj čisti svako večer. Pa nikad. Ne, brez. U hodnik. A, samo kad bi u drift otišao iz prevrća. Bi, idi vidi na Instagramu i videćeš. A samo moram ćeš da obrišeš sve aplikacije. Facebook, Instagram, izvite. Pa instaliraj posto. No, neću. Ha? Neću. Pa neću imati dosta. Dobro, pa što ti rekao. I to bi bilo za... Idemo na svetlo, idemo dole na svetlo. Dobre. Čak dole, gdje na svetlo. Pa ovdje dole, samo malo. Ljudi ne vidi. Koji su ovi banditi? Ma ja i Pavel. Koji su ovi banditi? Gdje? Samo dvojica. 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 Pa evo ga, to je ovdje. Samo ovdje. Aj, Paris. Paris. I... Čakaj, bilo je malo ovako. I to bi bilo za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Samo što ćemo morati u dva dela, evo ga Aleksandra, njega zapratite i na Instagramu i na YouTube Aleksandar Milovanac. Kako se zoveš na Instagramu? Moš momo.
Loš momak se zove, ja se zovem Kiki. Da, nacrta loš momak. Kiki.bro12. To bi bilo za ovaj video.